E, nastavljamo naš jutarnji program. Kako u stvari stoje to takmičenje će morati da se održi, jer gospodin Čupić je rekao, izjavio da će on tužiti svakoga. Prosto će da Čupić se. Tako je. Za koga smo mi rekli da je najgluplji čovjek u Srbiji. Ja sam. Za koga ste vi rekli. I on je rekao da tuži svakoga koga oklevete, da dokaže to nije istina i da proveri kako sudove rade i da će činjenicama da ospori svaku klevetu. Pa ja mislim da ga treba testirati. A sad dao i od korone ili inteligencija, ne znamo šta. Ja mislim da ste vi ovoga puta dali njemu ogromnu prednost, jer će pred institucijama da dokaže da je pametan, pa ćemo da vidimo. I evo, napred se izvinjavam ako je bilo ko uvređen. Ne, niko nije hteo da ga uvredi. Niko nije hteo da se uvredi. E, dakle. Neka ga testiraju. Od korone. Protiv korone. Može. Doktorka farmaceute Jasminka Bjeletić, ovoga jutra sa nama, direktor apoteka Beograd. Jasminka, evo nas ponovo se družimo, nadamo se sada u mnogo boljoj fazi nego što je to bilo tokom vanrednog stanja, kada smo zaista pratili da li ima ono sve što je neophodno. Govorili smo i o maskama, o rukavicama, o dezinfekcionim sredstvima, svega je bilo. Zanima nas kakva je situacija u ovom trenutku. Da li svi zaposleni s tim da počinju, je li tako, danas, evo i tržni centri se otvaraju, polako se vraćamo negde u tu normalu, da li će svi imati dovoljno opreme i svega onoga što je potrebno da se zaštitimo od korone, s tim da jeste gotovo vanredno stanje, vanredne mere su ostale? Hvala na pitanju i hvala na pozivu, naravno. Ja sam za vašu današnju emisiju izvukla neke podatke koji na svoj način govore. A to je da smo trenutno sa maskama u količinama od preko 600.000, a sa rukavicama od negde preko 80.000. U svim našim apotekama nije to ravnomerno raspoređeno, obzirom da u nekim apotekama ode veća količina, u nekim manja. Tako da mi to povremeno prebacujemo iz jedne apoteke u drugu i to smo radili prethodne nedelje, jer su neke apoteke ostale bez dovoljnih količina, pre svega rukavica. Obzirom na količinu maske koju imamo, to je bilo ravnomerno raspoređeno, nije moglo da bude prodato. I analize su još pokazale da smo mi oko 1,5 miliona maski uzeli do sada, a rukavica preko 1,100.000. Tako da su to ogromne količine tih zaštitnih sredstava, odnosno zaštitne opreme, kako za naše građane, tako i za naše zaposlene koji su redovno dobijali tu opremu od strane apoteke Beograd. Ono što je još važno reći, to su dezinfekciona sredstva, jer su ona bila stalno tema ove vaše emisije, da je oko 50.000 različitih pakovanja dezinfekcionih sredstava izašlo iz naših apoteka. To je opet podatak koji govori u prilog tome da smo 12 puta povećali proizvodnju, odnosno izradu i prodaju različitih pakovanja dezinfekcionih sredstava u odnosu na prošlu godinu. Evo, važno je da je bilo dovoljno. Koronavirus nas je zatekao i mi smo morali da čekamo da dođu maske iz Kine, razna zaštitna sredstva. Nismo imali ni alkohola. Za koliko je uspostavljena domaća proizvodnja? Pa mi smo to odmah krenuli da radimo kao apoteka. Da li je istina da su maske za Kineze proizvođene u Galenika farmaciji i u Trajau u Kruševcu? I govorilo se da su to radili oni za Kineze i da su nama Kinezi tek posle mesec, dva dali treću smenu za nas. Verujte da ja to ne znam. Što se maske tiče, proizvođač jeste jedini bio u tom trenutku Galenika farmacija. I po mojim informacijama... Ali da je to kineski brend? To je bio njihov, isključivo njihov proizvod sa njihovim C znakom koji su oni proizvodili na mašinama koje su imali. Oni su posle, po mojim informacijama, povećavali taj svoj kapacitet proizvodni, uvozili su nove mašine i povećavali su broj maski koje mogu da proizvode. Međutim, od njih su maske išle i za kliničke centre i za apoteke. I ja eto mogu da se pohvalim da je apoteka Beograd uvek bila prva u redu da dobije određenu količinu. Tako da smo mi mogli da snabdevamo građane, kao što znate to su bile ograničene količine od 5 do 10 komada po onome koji je došao, pacijentu koji je došao da kupi. I na taj način su se i zbog toga stvarali redovi ispred pre svega naših... Sada nema reda, nema nesačica, sad ima svega. Razmaka i... Sada trenutno nema tih redova, mi imamo
sve količine i kao što sam već rekla, dešava se da u nekom momentu u nekoj apoteci pre svega rukavice nedostaju jer je u određenim delovima grada povećana potreba, u određenim delovima grada ne i onda mi to prebacujemo. Tako da, zahvaljujem se našim građanima na strpljenju koliko je neka apoteka u nekom trenutku ostajala bez maski, ali mi se trudimo i sada nije tolika gužva da oni sačekaju da dobiju već sledeći dan ili za dva dana, baš u toj apoteci u kojoj oni žele. Ali na nivou cele kuće mi imamo velike količine zaliha. Jasminka, želeli smo samo da proverimo i videli smo na konferenciji za štampu, postavljeno je pitanje epidemiolozima na računicu dopisnice Glas Amerike da bi zapravo građaninu trebalo po 100 evra mesečno za tri para maski koliko je potrebno promeniti u toku dana zbog cene koja je sada 120 dinara, rukavice 40. Da li je moguće vratiti tu cenu na period pre korone? Zašto je skočila cena sa 20 dinara na 100 dinara? Evo ja ću vam objasniti. U apoteci Beograd cena maske je bila 27, 70 ili 60 dinara. Galenika farmacije u najdužem periodu. Znači to je pre korone? I dan danas. Ne, i dan danas. Sve vreme je bila ta cena od tog proizvođača kod nas. Negde možda prošle godine ta cena bila povoljnija, ali ova je u najdužem periodu ove, da kažem, pandemije. Je bila neka 10 dinara. Tako je, bila je ranije prošle godine i možda i početkom ove godine, ja sad ne znam tačno da vam kažem, ali bile su mnogo jeftinije i maske i rukavice. To su klasične hiruške maske? To su klasične rukavice, jeste, one mogu da budu i sterilne, talkirane, mogu biti i obične hiruške rukavice, ima njih različitih vrsta. I tu su različite i cene, zavisno od toga koja je vrsta tih rukavica. Nešto su skuplje ove talkirane, pojedinačno upakovanje, ranije proizvođač bio Romed. Sada je cena rukavice od Galenika farmacije, to su ove koje ja imam, komad 9 dinara, znači par oko 18 dinara. Što se maske tiče ovih iz uvoza, kada su bile iz Kine, prve maske koje smo mi dobili iz Kine, njihova cena u apoteci Beograd je bila bez marže. Mi smo apotekarsku maržu stavljali nula, tako da je bilo nešto preko 80 dinara. Sa drugim isporukama koje su se među vremenu desile, cena je trenutno tih maski u apoteci Beograd 94. I to je plafon cen. 94 možda koma 50, sad nemojte me držati za reč. Tako da je to... Dakle, u suštini sada sve samo zavisi od vaše nabavke. Dakle, to nisu cene koje je apoteke Beograd i naše apoteke poskupele. Ne ugrađujete se vi, nego nabavne cene. Tako je, mi imamo nabavnu cenu. Na nabavnu cenu stavljamo našu apotekarsku maržu. Zavisno od toga, mi obično apotekari stavljaju do 25. Apoteka Beograd je išla sa nula maržom i sada ide sa nekom isto manjom maržom do 15-20%, sad zavisi od ulazne cene. Jer ako je ulazna cena malo veća, mi onda smanjimo maržu, upravo iz tog razloga da bi bilo pristupačnije našim građanima. Jasminka, hvala vam najveći. Hvala na izveštajima tokom svakog vanrednog stanja. Mi ćemo naravno i dalje pratiti situaciju u nadi da će sve biti zapravo kako treba. Hvala još jedanput. Hvala vama.